I ovaj Vuk ovde pored mene, da, on je Ice. I on je došao ovde kod nas u studio da predstavi svoju rasu. Vlasnik ga je doveo i tako je božanstven ovaj mladunac koji ima samo 7 meseci i obožava da se igra, do duše ima ovaj par desetina kilograma, jer kad mi je stao na nogu, boga mi znači, nije bilo 35. Zgodno. 35 kila. Saša, zdravo i dobrodošao. Zdravo, dobrodošao. Zdravo. Ajmo malo da popričamo o rasi ovoj koji Ice pripada, a čiji ti je vlasnik njegov, je li? On spada u polarne pse. Znači, rasa je Aljaski Malamut. Ovo, što se temperamenta tiče, ovo, dosta su miroljubivi prema ljudima i ponekad se ljudi bespotrebno plaše jer sam kao pojava. Da, veliki je pas, njegova konstitucija je onako baš... Inače prave su maze. Samo ima 7 meseci i dosta je porastao za ovo vreme. Da, da, da. Možda će malo da preraste rasu, ali to je to suštine. Tu rastu otprilike do 12 meseci, do godinu dana je konstitucija kakva bi trebalo da... Što se tiče menjanja dlake, sada je zimski period, on potiče iz tih polarnih krajeva Aljaske gde je uvek hladno i gde je zima. Njemu hladnoća ne smeta, s obzirom da ovde u Nišu i nije tako hladno još uvek. Da, ne smeta mu, problem je bio leto sa vrućinom, inače sad je super. Da, preko leta mu je dlaka. Traži na mesto gde može da... Ali on je zaista jedna igračka što se da videti. Preko leta se linja, dlaka mu je kraj. Sad se linja u početkom jeseni, linja će se na proleće i to je to dva puta godišnje. Inače, ovako nije problem oko dlake, linja se... Nije previše, da. U kojim sve varijantama ih ima ovde, vidimo neku crno-sivo-krem kombinaciju? Uglavnom, ovi su tih boja. Mogu da budu i crni, ali uglavnom u kombinaciji sa belom. Mogu da budu jedino čisto bele boje. Inače, maska im se razlikuje, inače to je to uglavnom. Da, i većina ljudi ih možda svrstava u onu grupu gde su sibirski haski ili samojed, jer podsjećaju na njih. Da, to je ta grupa polarnih pasa. I liče u suštini, ali su krupni od haskija, nemaju plave oči kao haski. Ali baš ovako liče na Vuka. Da, podsjećaju na... Mala deca često kažu roditeljima, mama vidi Vuk. Pa da, apsolutno slični. Lepše mu je ovde na laminatu nego na tepihu, to definitivno. Ali evo sad da se igram malo i sa snimateljem našim. Ali on definitivno bi samo da se igra. Definitivno, samo gleda... Da. Ko žrtvu da traži, ko će da ga mazi. Da, ko bi mu posvetio pažnju. S obzirom da ga ti čuvaš u stanom, da li je možda nemiran, da li ruši nameštaj, da li je još uvek je beba, možemo da kažemo. Izuzetno je disciplinovan i ne vrši nuždu kući, isključivo traži napolje, izvodim ga po 3-4 puta dnevno, jednom obavezno u čairu. Tamo se izigra s ovim ostalim psima. Što se tiče tog igranja, on je štene još, s obzirom da nije zreo mužak, ima 7 meseci. Kakva je komunikacija inače, s obzirom da proučavaš ovu rasu za koju si postao ekspert zbog Ice-a? Dobro, sad ćemo da se igramo. Čekaj, malo i sa Sašom treba da pričam, ne samo s tobom. Čekaj. Kako se slaže sa ostalim psima kada se sretnu u paru? Super je, super je. Igra se sa svima, da... Verovatno će da bude problem sa starim mužjacima kad postane zreo pas, ali pokušat ćemo to da iskorenimo, da ne bimo posle problem s njim. A reci mi kako je inače komunikacija između odraslih mužjaka iste rase? To je verovatno borba za dominacijom. Jeste, jeste. U Nišu su retki, ima još dva mužjaka, ima njegova sestra iz njegovog legla ženka. Šta je bilo? A gde je njemu devojka? To ćemo da tražimo. Već je počeo da pati, Adan. Pa gde ti je devojka? Šta ćemo? Ti si mnogo lep. A kako se slaže sa ostalim rasama, s obzirom da možda ima... Je, super je. Najviše ima možda zlatnih retrivera ili tako nekih sličnih koji su na ulici. Ima dosta različitih rasa. Ima najviše retrivera, ali sa svima je super sad.
Ima vrlo lepo krzno. Mekano, svi vole da, da ga... baš za ovaj hladniji period, kao bunda. Da. Kako se odnosila higijena? Nekaj. Koliko puta možda bi trebalo godišnje, naročito sada u hladno vreme, da se kupa, kako se održava dlaka? Pa, ja sam otprilike na mesec dana ga ja kupam, ali pošto je sad ovo vreme ovako kišovito, dosta često se kvasi. I onda ga samo obrišem svojim krpama i to je to. Da, ili eventualno šape moraju da, da se... Da, šape da brišem i to je to, ne kvasim ga previše. Kad smo već kod toga, kupanje. Verovatno četkanje je uglavnom zastupljeno, ali kupanje kada je letnje vreme ili evo sada, on mora barem jednom mesečno da se okupa, da, onako da, pušteno, da se šamponira. Koja je to dogodovština? Kakav je da li to? Voli vodu? To je žurka. Voli vodu kad je slobodan. Gore na placu odvedem ga i pustim crevo, kupam ga i on uživa. Ali već kad ga stavim u kadu, on se ukipi i načisto. Da, to je neka malo drugačija sredina koja je njemu možda i neobično za to. Za održavanje dlake, da li se koriste možda neka specijalna sredstva? Možda neki šapon sa uljem nerca, s obzirom da ima veliku dlaku? Ne znam, koristim šampon koji mi je veterinar preporučio i dobro ga podnosi. Da, to su neki blaži šamponi, zato što psi mirise jake ne podnose. Što se četkanja tiče, obično četka, ništa posebno. Super je. Reci mi, s obzirom da znam za haske, da oni ne laju. On laje. On laje? Laje, da. Dakle, nema zavijanja kao vukovi ili zavija, nešto slično? Zavija, ume i da zavija, ali je laje. Ali ređe. Kad je pun mesec. Sad pre neko veče je na terasi peo, boga mi. Jel je? Pa kako si to? Onda baš dobro. Kako se slaže sa ostalim ukućanima? Da li vas možda budi, remeti vam neke aktivnosti? Ne, to su baš konstatovali da ako primeti da neko spava, on samo dođe do njega, pogleda i nastavi dalje. I nastavi da spava, recimo. Neće da... Da, ta komunikacija je... Baš da se igraš, igračko jedno. Odlična. Sa nekim drugim životinjama, eventualno kao što su hrčak ili tako nešto... Nije imao kontakta sa njima, jeste sa mačkama i sa pticama. I ko je to ove? Recimo jedna anegdota, bili smo skoro u selu i on je našao izlaz iz dvorišta, otišao kod komši u dvorište i počeo da mu čerupa kokoške. Ali na sreću rano smo... Na vreme ste otkrili, aha. E, sam to samo igrali, čak. Možda bi bilo i opasno. Čekaj, upetlećeš se skroz. Da, njemu je to zanimljivo, s obzirom da je živina. Ode po Nišu golubove, voli tako da juri. A sa mačkama? Pa i mačke isto juri. A, juri. Da. Nije odrastao ni sa jednom mačkom. Jesi, dakle, gledaj ga. Ti si ga uzeo dok je još bio mali. To ima dva meseca, nepunih dva meseca. I za pet meseci baš se vidi velika razlika. Narastao je dosta. Sa drugarima sa kojima se ne vidim često i kad ga vidi, jao, kako je porasao brzo. Igračko. Što se tiče ishrane, znamo da psi ne smiju da jedu slatkiše, zato što nemaju deo za varanje tih prostih šećera, nego samo možda neke kekseve integralne za njih, specijalna hrana. Da li on jede i onu normalnu hranu koju mi konzumiramo? Pa jede sve. Što jedem ja, osim recimo pasulja, graška, borani i kupusa, to psi isto ne bi trebalo da jedu zbog nadimanja. To može da im šteti. Inače, ostalo sve jede, bukvalno sirovo povrće, voće. Sve to voli da jede. Što se tiče onih granula, s obzirom da u njima ima dosta vitamina koncentrovanih. Još uvijek ga hranim tri puta dnevno. Ujutro mu dajem granule, a uveče i preko dana nešto kuvano. I šta više voli da jede? Verovatno kuvano jelo? Ili je podjednako? Oni mnogo obožavaju hranu, tako da bukvalno ne bira. To je onda odlično da može da... Pa dobro, on je znači praktičan za održavanje. Ice keks! Aha! Kaži, nemoj to da radiš. Nemoj to da radiš kad nema keksa trenutno. Kuco, baš si lep. Zaista savršen je. Najbolji je lek za smirivanje. Je li tako? Da. Čim se kaže keks, on... Da. Jeste, ali... Dakle, volim da se igra sa decom. I to je odlično onda kada je zima i kada padne sneg, onda može da vuče i sanke. Planiram da... Vrlo i praktično. Izvadimo je stari iz podruma i da ga upregnemo, da se igramo sa decom. Što je dobro i za njega, za mišiće. Baš, jer dlaka mu je savršena, zaista je, sad ja nekako ono zvučim kao nešto se razumem, u stvari samo reaguje ovako laički.
Dlaka mu je zaista lepa i sjajna i kvalitetna. Da, i lepo se održava koliko možemo da vidimo. I sad je onako mišićav, jak, tako da će sad imati jedan dobar trening. Dobro, tek će on da bude jak. Dobar trening će imati u svakom slučaju sada zimi. Ajs, tebi baš interesantno. On čeka onda još hladnije vreme, pa će njemu biti još prijatnije s obzirom da... Biće to doživlje kad bude pao prvi sneg. Očekujemo te da dođeš sa njim kada bude pao prvi sneg, onako... Da pravit ćemo i neke fotografije ovde. Da, mogli bismo da ovaj prikažemo naravno, kako izgleda sve to. Pa mogo bi ti kod jedan mraz da se obučeš, da ti kažem, vrlo lako bi prošao ovde sa njim. Poklone i eto. Da, ajde, gledaš u režiju gore, gledaš šta rade oni momci gore. Da, njemu je zanimljivo i zbog kamere i zbog monitora što se vidi ovde kao u ogledalu. E, to me baš interesuje, ako su, na primjer, na televiziji neke emisije o životinjama, da li on to može dobro da vidi, da li shvata, kada to nije baš uživo? Primetio sam da reaguje. Skoro je bila na Discovery emisija o mačkama i vidio sam baš da ih snima onako. Zemi se sad protrče neka mačka, odo ja iz kadra. Sigurno se pita šta je sa to u onoj kutiji, ali ne može da ih vidi uživa. Da. Da. Hvala ti puno što si nam priuštio ovo zadovoljstvo da upoznamo Ajsa i nadamo se... I baš ste nam ulepšali nedeljno popodne na samom početku. Da, hvala i tebi. Jest. I doći ćeš sledeći put, jel da? Neko ono odgovaru mesto nema. Da, hoćeš, evo. Prožio mi je šap ovako i glocka mi prste. Da, vrlo je miroljubiv i bez obzira na veliku konstituciju. Na zdravlje. Ti si nam i rekao da se on možda malo i prehladio s obzirom da je sada ovo vreme varljivo, ali prolazi to već. Nije pod terapijom, tako da nema problema. Da me kupaš sad ovde. Dobro, jeste. Da. Mi bismo mogli da pozajmimo njegovo krzno da se malo greje. A, ne. Dobar je da greje noge. Da. Hvala ti puno, Saša. Hvala Ajši tebi. Hvala za učešće u programu. Da, poštovani prijatelji, evo ovako, doduše malo okupanu košulicu ovdje. Ono što sada sledi svakako je muzička numera i nastavljamo dalje i ako želite zaista da imate ovakvog ljubimca koji opako dobro izgleda, Dobrica je neviđena, Ajs je baš pravi izbor. Jesi?